Na rekama vavilonskim, tamo seđasmo i plakasmo, kada se opomenusmo Siona. Na vrbama posred njega obesismo harfe naše, jer tamo nas zapitaše oni koji nas zarobiše za reči pevanja i koji nas odvedoše za pesme naše. Pevajte nam od pesama sionskih, kako ćemo pevati pesmu Gospodnju na zemlji tuđoj. Ako zaboravim tebe, Jerusalime, neka me zaboravi desnica moja. Nek se prilepi jezik moj za grlo moje ako te ne spomenem. Ako ne istaknem Jerusalim za početak veselja moga. Pomeni, Gospode, sinove Edomske u dan Jerusalimov koji govorahu. Porušite do temelja njegovog. Kćeri vavilonska, zlo nesrećnice, blažen je ko ti uzvrati onu osvetu koju si nam učinila. Blažen ko uhvati i razbije decu tvoju o kamen.